malo samo da prođu. Da vam kažem dobar dan, nije dobar dan, ali ajde dođu. A vi se sad plašite tu da prođu. Pa treba još više. Rođo, daj pomeri kolata da možete izgledati, mu baciti ulicu ovak. Odmah, brate. Voda izgleda se više nam dolazi po ovome, kako se vidi ovde. Ljudi sad zatvaraju ove uličice spored. Kaže da je već u nekim uličicama, ulicama magne, da ima vode. Evo gledajte ovo dvorište. Da sve podižu gore. Da je više nego što je bilo, a? Ovo je katastrofa. Gde u kom gde? Odavde, do, najviše sve je poslovno. Ali ja ne mogu da se probijem, da se vidim. Da idem s druge strane. Ne možeš to vidjeti, ovo je ovaj deo, gore tu je deo. Da ste bili vidjeti tu sad? Post, onaj gotovo, poslovljeno sve. Ušao u podrume, kaže. Molim se? U podrume ušao. Gdje? Ima i okolo, znači sve ulice su ulice. Znači, evo, vidite gdje. Ovo je bočne ulice. Pobijeno bočnu i sve ide okolo. I svi su to drugi već ulice. To je jutro skočeno. Da, ono. Oko pa. A šta sad? Znači, dugoročna priprema za odbranu, evo je. A šta je vaš predlog? Šta je treba? Naš problem je prevođenje rečnih kanala u Rogoču. Ulišao. E su mogli isto ovako ogradu da naprave to tamo ili? Zašto? A od kuda što ide voda? Od tamo voda ide od napočnjaka. Znači ta ova korita reke Rogoča ne može primiti koliko korita ima tamo. Neko vode iz drži. A neko prevođenje ulišao. To je moglo kad se pravilo sad. Faktički nema rešenja po tebi. Pa za sada ne. Ajde. Nema šanse.